A šta je, mislim, koja je ovde tema kao drvoseče, smanjače, šta je tema? E, nemoj, Bože. Pa ne mislim, tu kliste se sekiramo, šta? Nemoj, nemoj priča kad da kažem, ne znaš, to je iz Njemačke, jebi ga, to nema kod nas. Kaki čoveče, draj, to ti je gospodar prstene ovaj hobici, to je on, kažem, napravio, to su ti oni s malim nogicama što idu, te, mislim, ja ne volim fanta, ja sam to tetku rekao odmah. Ali tetak na to meni veli, ima ljudi što su za takve stvari spremni plati i više nego da kažem... Čekaj. Vi ste porodično, kako li, otvorili restoran tematski na temu Hobita i gospodara Prstenova, Froda, Bilba Bagginsa, Patuljaka, velikih onih vilenjaka, vi ste to uradili. Vi ste to napravili. Jo, Balroga, što ja znam... Onog što skače, što se tuče, co... Indlea, mindest indik üle. Pandrla pavlih enda. Vilenjački jezik. Vi znate Viljene. Opa! Frau Šilovička nas je kao decu posedala ovako i učila. Ja sam morao na vilenjačkom da znam svaku uvredu na pamet. Zašto? Da vam ne prevodim šta to znači, jer oni konje spominju. Da vam ne prevodim. Zaljubila se prasica. Zaljubila se u jednog čikađana. On dolazio, mi sednemo i se... Tandrlahen, divist, ule. To mogu, što ti ne bi došao raditi, čovječe, kod tebe? Aj, Dragane, neću osušati. Ha? Ma sve u nas, on je nas pozvao, razumiješ? Pa sve naučio, čovječe, obuka, nema. Kogod je htio, kaže, može kod mene raditi, mora proći obuku. I cijeli dan pušta on nama te filme. Mi sve učimo na pamet. Jebi ga, vidiš Frod malog, vidiš Galuma, vidiš sve te, razumiješ što se javljaju tam. I onda je tetak uzeo jedan spisak. Joja, veliki bit ćeš Aragorn. Joja, mali Frodo. Dane, veliki bit će Teodin. Dane, mali bit će Sam. Ti ćeš da kažem, Boro bit Saruman. Ti ovako je zgadan, ti ćeš biti zločest. Kaže, Dragane, ti ćeš biti Borom jer ti pogneš, nema veze. Ali ne pogne. Uavu. I na kraju, kad njim nema više mučkih, razumiješ, a treba mu Gandalf, taj ti veliki čarobnjak. Ko je došao, tetka Joka? Ti još tetka Joko biti Gandalf. Što ja? Pa je kaže, zbog ti jaki dlaka što ti ne možeš depilisati. I da sad se ne pričam, ona ima taj problem, razumiješ. Ma sve on tamo napravio. Napravio da unutra izgleda entrijer. Muziku. Pa to ti je muzika. On je uzeo, prepio mu sve čoveče pjesme na srpski, uradio, da kažem, čekajte, prepevo je sa vilenjačkog na srpski. Svaka časta. E, a to me ja vama stalno pričam. Naš čovek, kad ode negde sa strane, kad vidi pravi sistem, zna i da ga donese. Nije, kažem na srpski, pogrešio, nego on je naše pjesme prilagodio tematici. Ne znaju ljudi te pjesme iz tih, da kažem, filmova. Ali on naše pjesme, da on mogu naručiti nešto, razumiješ? Pa što ako dođe ovih zemljaka, razumiješ, što vole da kažem dobru pjesmu, on ti krene, pjevaj, plači brezo bijela, zagle si ja ću sa tobom, otišla Galadrijela, nije rekla s Bogom, razumiješ? Ili Boromire, pitaj staru, da li pamti ljubav staru, stara njemu. Ne, da se prekrestim i levom i desnom. Što pa to je? Evo da se prekrestim. Ovo uživ. Ako je i od tvog tetka, da kažem, Dragane, mnogo je. Mnogo je, brate mili. Prepevavati pesme, ubacivati imena iz jedne knjige u krajiške numere. Pa onda posle toga terati ljude da se oblače i da nose, razumeš, ove mačeve. Pa šta je to? Leteći cirkus Radenka sa Lapure tetka? Ako je i od Radenka sa Lapure tetka, mnogo je. Pa jes ti normalan? U tim godinama ti tako da se oblačiš? Glavni arhivator Čvarkov Đorđe. A ti si Stipane, lipi moj. Evo, di ste? Kad imademo sestanak? Jel? E? Neka. Neka nam samo zdravo dobro ide. E, danaske. E, dolazim. Da bome. Pozdravi sve u tavanku tu medoprodukt. E, ostajte zdravi, Stipane, lipi moj. Što je sad to bilo? UBPS. Molim? Udruženje Bunjevaca sa Pejićevih salaša. Pa šta? Ja sam predsednik Nacionalnog saveta, do duše ogranka za Pejićeve salaše, ali to je poslednja linija odbrane. Šta? Ne brane se Bunjevci u Tavankutu, nego ovde na Pejićevim salašima, sine moj. Da, da, no pasaran, što na bunjevačkom znači, dalje neće. E, aj, prestane, molim te.
Šta? Govno jedno Bačvansko. Šta radiš? Molim? Kako ti nisam od toga? Meni se tako obraćaš. Njega napadaš za istu stvar, da napadaš Boškića, a i sam se priključuješ nacionalnom savjetu manjine koji ni ne pripadaš, nije ti imaš vezu neku da kažeš ja nemam krvnu veze. I nikakvu. Ja nemam veze! Sram te bilo! Ma povuci rič! Ja sam da kažem Bunjevac po Dida Ignjatovoj strani! Sram te bilo! Ti ćeš meni govoriti! Povuci rič! Povuci rič! Moj Dada Ignjat, još sam sa njegove strine, njena biba je bila Bunjevka, ja sam kao sasvim mala biba. Usi se u bunjevačkom liko, strni od sviko. Ma dajte, molim vas, šta pričate? Vi ste spremni jedino da se borite za još jednu platu, moć, za neki dinar. Nemojte, molim vas, isti ste koji svi ostali. I sada, mjesto da ćuti, ne, sad još on ima stava, a na mene ste napali pre toga. Pa ko će na svetu povjerovati da je Đorđe Čvarko Bunjevac? Povuci rič, dibilko! Dibilko jedan! Ti ćeš meni da govoriš, idemo, dibilko! Ajde, ajde, ja sam kao sasvim mala biba! Smirite se, usi sve u redu! Usi sam niko, Dragane! Bunjevačko, strnio svitlo! Ti si meni dlakuzo! Ti si mama Milu zvao! Mene da baljaš! S kim ti, Dragane, živiš i radiš, jebote, sunce? Alo! O, Jaroslave, Jarko moj! Ako samaš? A kog to? Dragan Torbica z Novi Gusadu! Čo robiš? Ano, si načinao listu. Dobre. Dobre. A priđem, Njaska nasretnuće. Dobre. Đakujem. Pekne ti ga spakujem. Jarko moj, Jarko moj. Gasi to smeće, hoće da nas pobije. Ma zapeku mu hard, šta pričate? Ma gasi! Takav zvuk se isti čuo kada je kompjuter odneo moju najveću ljubav, Valentinu Georginovu. Rusku onu balerinu da kaže. Ona je gimnastičarka, ili gimnastičarku? Astronautkinja. E, to. Astronautkinja, dečko moj. To je bila najlepša žena Rusije. Tri puta pratilja najlepše žene SSSR-a, sibirski deo. Ona je imala noge od 2 metra, telo ovoliko malo. Bila je građena kao šestar, kaže se u našem narodu. Obrtala se oko glave, ovako je mogla da se obrće. Ajde, recite mi, molim vas. I kako je kompjuter ubio gospođu šestar? Sram te bilo, džukelo jedna. Posle toliko godina, da čujem, ti meni da sipaš sve na ranu. Ajde, pa da znaš nešto, da imaš nešto u toj svojoj šuplje glavi. Ne bi me to pitao. Moskva. Komandni centar za lasiranje u kosmos. Ja, baba, Živan, Šilovička i njen tadašnji dečko. Džemekasti jedan čovek, ćelav, sa velikom flekom na glavi. Bili smo dole, 50 spratova ispod zemlje, Boškić. 50 spratova ispod zemlje. Na velikom ekranu, preko čitavog zida, gledali smo lansiranje Sputnika 27, u kome je bila moja Valentina. I sve je počelo, sasvim normalno, sagorevanje, normalno, pritisak, normalno, optimalni uslovi za izletanje izvan zemaljske atmosfere. I odjednom, na tom velikom ekranu njegovo lice, njeno, lepo ozareno, ja te ljubljam, Đorđe, ja te ljubljam, tako bi je govorilo. Ja te ljubljam, Valentine, ja te ljubljam. 2 crvene, da kupim minđuš, biće kad dođeš, baba me štipa. Kakve da čuje, pusti me sada! I sve protiče u najboljem redu, lajka ona iza nje, ovako maže sa 2 šapice i plače. I odjednom, Boškić, i odjednom dolazi do sloma. Pritisak na nulu, sve se zagrijalo, na 1000 stepeni, kreće sve da pada dole. Ja skačem, uzimam onaj mikrofon, navodim je, padni u tisu, kod ankera ima dubine, Valentina. Bilo je kasno. Poslednje što se čulo, bio je isti taj zvuk. I njene reči, vinjovnik, kompjuto! A eto, tako je ona prošla. A i moj život s njom. Na, čitav. Lajka iza nje, suze ronila. Plakala. Baba moja, da kažem, mal nije svisnula od tuge. Samo očekaj. Ne zbog nje, nju nije volela. Nije tela zube da je menja. Zbog jer, zbog Lajke. Dragane, ajmo, nije mi prijatno. Nije mi prijetno sa ovim da budem u sobi. Ajde, moram ja svakako odnijet gore Milošine, čekaj. Šta je? Šta je ovo, Dragane? Neće da se otvori! Čekaj malo! Izgleda da je kompjuter preuzeo situaciju! Čekaj! Ma, čekaj malo, možda nas je idiot zaključa.
A, jo, sve je preuzeo kompjuter, Dragane! Pobiću nas u blicu! Ma čekaj, stari idiot! A, jo, Dragane, sve je preuzeo! Ma, zakće, sad ću ja do prozora, razumiješ? Pa što vidi, otvorim prozor, otvori, ajde, pa izađemo ovuda kroz ovo, razumiješ? Može, može, kroz prozor. Čekaj, sad ću... A, jo, Dragane, jel ti sad jasno? Jel ti sad jasno kako sam se osjećao? Jo, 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 a, jo, nisam ostavio da kažem testament. Sad ćeš da vidiš šta je, Dragan. Šta će biti? Torbica je šta su njegu. A, jo, nisam testament, da vidiš. Pa ovo se nosi, ovo se ima. Ima licu da ti ubijem sad. Sad ćeš da vidiš. A šta je, mislim, ko je, šta je, mislim, ko je ovde tema kao drvoseče, smanjač? Šta je tema? E, nemoj, Bože. Pa ne mislim, tu koji ste se sekirali. Nemoj priča kad da kažem, ne znaš. To je iz Njemačke, jebi ga. To nema kod nas. Kaki čovječe, draj, to ti je gospodar prstene ovaj hobici. To je on, kažem, napravio. To su ti oni s malim nogicama što idu. Te, mislim, ja ne volim Fanta, ja sam... A šta je, mislim, koja je ovde tema kao drvoseče, smanjače? Šta je tema? E, nemoj, Bože. Pa ne mislim, tu koji ste se sekirali, šta? Nemoj, nemoj priča kad da kažem, ne znaš. To je iz Njemačke, jebi ga. To nema kod nas. Kaki čovječe, draj, to ti je gospodar prstene ovaj hobici. To je on, kažem, napravio. To su ti oni s malim nogicama što idu. Te, mislim, ja ne volim Fanta, ja sam to tetku rekao odmah. Ali tetak na to meni veli. Ima ljudi što su za takve stvari spremni plati i više nego da kažem... Čekaj. Vi ste porodično, kako li, otvorili restoran tematski na temu Hobita i gospodara Prstenova, Froda, Bilba Bagginsa, Patuljaka, velikih onih vilenjaka, vi ste to uradili. Vi ste to napravili. Jo, Balroga, što ja znam, onog što skače, što se tuče sad. Indlea, mindest indik üle. Pandrla pavlih enda. Vilenjački jezik. Vi znate vilenjački. Opa! Frau Šilovička nas je kao decu posedala ovako i učila. Ja sam morao na vilenjačkom da znam svaku uvredu na pamet. Zašto? Da vam ne prevodim šta to znači, jer oni konje spominju. Da vam ne prevodim. Zaljubila se prasica. Zaljubila se u jednog čikađana. On dolazio, mi sednamo i sam... Tandrlahen, divist, ule. To mogu, što ti ne bi došao raditi, čovječe, kod te? Aj, Dragane, neću vas ušao. Ha? Ma sve u nas, on je nas pozvao, razumiješ? Pa sve nauči. Gospodin Liču, mislim, kartu, onako, ne, šta je s tim flašama bilo, ja iskreno ne znam. Te flaše, čekaj, kod nas u podrumu, nisu završene. Joja. Ja mu kažem, nisu, ma, bok te čoveče. Daj mi flaše da im vratim. Nisu kod nas u podrumu. Ja ne znam šta se radi o flaše. Jesi ih razbijedno peno, ne znam. Uglavnom, lična karta mu je nestala i došla je do fantomske firme na Živanovo ime. Eto ti, Žiko. Jadan, to dobri ljudi, jer je Žiko dobar čovjek i ja sam, razumiješ, samo na naše ime, jer na to stoji dešava. Samo što je ta fantomska firma, da kažem, počela dobro da posluje. Stevo uzimo, Fantazija. Živan dividendu od fantomske firme, ni mrdno malim prstom, svake godine dobija. Nemojte pričati. To prodaja jaja skočila, mislim, ne jaja, Bože, šta ja pričam. Prodaja nekih stvari, sad ja ne znam, šta ta firma fantomska. 1234 dinara. Svake godine on inkansira u svoju malu kasnicu. Da, da, ja mu kažem, ne buni se, ni ne traži ko je. Bolje ne kaplje malo po malo pa 20 godina, vidjet ćeš nego odjednom da curne. Kaže on, upravo si. I tako da ti kaže, ja moju liču kartu ne vadim iz babini zuba. Mislim, baba zube izvadi i ja liču kartu gurnem, neće niko ni da priđe. Prem je bila u Šilovičkinoj podvezici, ali kad sam ja vidio da je prometno vraćaj, poštar došao, ja treba da dignem penziju iz Brna. Ne, ne, nogama me gura. Majdu, majčinu i onda u babinu. Ko je sad? E, Magda! Čekaj. Hej, Magda, otko ti? Ha? Ma nemoj ništa brinat, za večera sve spremno. Sve. Veruj mi. Vikendica, vino, ima gramofon, sve imam. Nemoj ništa da brinat, sve sam sredio skroz do skroz. Pa što sta se čudiš? Pa znaš da treniram, pa znaš da idem u teretanu i bazen. Kaže trener da mi fali malo aerobnog treninga. Šta da re? Da skopčem košulju? Ma daj, nemoj sad, mislim, ko ne mogu. Daj, nemoj. Pa, ako ne možeš da izdržiš baš, hajde, okej. Okay. Mali preview za večeras. Magda? A šta ćeš ti meni pokazati? Ah!
Vide ga. Vide se. Halo. Kako je, pa... Radio stanica ste dobili... Radio stanica pored telefona gradska. Da. Dobili ste novo golfa dvojku, da kažem, nagradnu igru. Nasmumično smo izvlačili brojeve preko imenika i onda smo... Pa pogledajte kroz prozor. To je vaš... Kako mislite imate već golfa dvojku? Ma nemoj. A koje godište? Pa to je skoro trojka, čovječe, dragi. Manje od 100.000 prešao. Pa je li dizel? Pa je li biti to prodao? Za koliko? Ostanj tu, dolazi! Pa ne zna se, Dragane! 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 Ja sam imao stalnu devojku. Fantazija nam je bilo. Divota. A ona, visoka, atletičarka, kosmonautkinja. Ruskinja, lepa, pirgava, balerina, što god. I šta se desi? Uđe u kapsulu da ode. Lansira se onaj Sputnik. Ja tamo u onoj komandnoj sobi, veliki televizor, oni meni prikazuju, ona poljubce šalje meni, Đorđu, kad odjednom u homisferi. Usija se do crvenila! Do crvenila se! Usija kapsula! I ona, njet, njet, davoj, do svidalj! Ko zna di je u Pacifik bučnula. Nemoj džoko više, molim te, nemoj. Pa onda na selu. Imao sam kod babe na selu jednu. Fantazija ista. Devojčica, znaš šta je? S 300 ovaca ona je znala na kraj da iziđe. Samo ovako pucka malim drvetom, ona preskaču. Glas imala, to je pevala. O, mama, zomba, zomba, bakalar. Taman s njom dođem u grad na korzu. Ja vidim jedna, ide čitav korzu, gleda. Ovako se preliva. Ja oduševio se i sa njom u kontaktu. Ali nemoš ti, ona je bila uvek sa sestrom Lidijom nekom. Nije se od nje razdvajala nikad. Posle se udala za nekog udbaša, rodila mu dvoje dece. Eto, šta sam mogao, Boško? Šta vi pričate? Šta sam mogao? To je bio izbor. Uzmi ili ostavi. Ako uzmeš dijamant, kaljećeš se. Ako uzmeš čobančicu, što nema dara. Sad, prijatelji moji. Sad treba da pokušamo, da se setimo, da rekonstruišemo događaj. Šta je bilo u Čadu kad smo bili u Čadu? Kakav je to bio ugovor? To je sad već prošlo dosta vremena. Pa sad da ti ja kažem, pred 30 godina skoro, da me puškom sad, da im držiš ovdje na čelenci, moju ovaj pušku, ja se sjet ne bi mogao. Ja samo kao kroz maglu ređaju mi se slike, kao da se sjećam, mi smo se vratili i onda smo tebi vozili neke afriške cverglane kod babe na pećeve salaše, jer si ti kao da ih zametneš. A toga se sjećaš. Jel? Toga se sjećaš. A ne sjećaš se da si sa Smiljkom! Jer mi, Đoka, mi nismo imali mjedeni mjesec. Išao na mjedeni mjesec u Čad o državnom trošku, pa si tamo išao u lov na sabljarke na brodu sa pet crnaca, pa si se smeo kako su se podnapili od Đeđurine rakije, pa su popadali, pa si ih trokrekom udicom vraćao nazad na brod. To se ne sjećaš. Jel? Ja mislim, Dragane, da si ti ono za cverglanke sanjao. Sanjao sam. Sanjao sam ako si ti sanjao za crnce i šljivovicu iz sabljarka. Jesam. Sanjao sam. I ja sam. Bila je to najgora noć na moru. Miri se, Boškić, kad ti Vujčika Đorđe kaže. Ti si sad u najgorim godinama, sine. Osetljiv. Takozvane lude godine. To su godine kada su Boba i Marija zajedno bili i šetali i onda napravili jedno dete. Marija je htjela da ga uklone, ali čika Mige Gidra nisu dali. I onda je došao onaj sa jarećom bradicom. Da ti ne pričam. Uglavnom, sine moj, tata i mama se vole. I onda nastane tvoj bata. A posle toga, slučajno, vole se još jedared i nastaneš neradano i ti. Mislim, kada ljubav usahne, tata i mama se rastanu. Ali to ne znači da mama i tata tebe ne vole. Ne, oni tebe jednako vole. Samo što je tata uhvaćen sa drugom u krevetu, a normalno je da mamička posle toga traži razvod i da želi da sebe zadrži u rukama muškarca koji može da joj pomogne i da joj reši te probleme. Pa to je normalno, sine! Pa to je normalno! To je tako normalno. Ti čemu pričate vi? Ma ne slušaj ga, Boško, šta ti njega slušaš? Pa nije normalno to što on govori. Halo?
Sokot zove Orla. Sokot zove Orla, prijem. Halo? Jel me čujete? Živane! Idiote! Za čega sam ja tebi dao Zenita? Za čega si me tebi dao Zenita? Šta? Bo da slikaš starog Boškića, ne starijeg Boškića. Tatu Boškića, ne starijeg brata. Pa kako si onda slikao starijeg brata, idiote jedan? Aha, aha. A nisi dobro vidio. Nisi mogao da izoštriš, jel? Aha. Imaš jake obrve, pa ti upadaju u fokus. Pa ništa. Ništa, sačekaj me, lezi na kauč i sačekaj me, sad ću ja doći kući. Da porazgovaramo malo o tim obrvama i o tome. Važi? Pa o tome si, Dragane, trebao ranije da misliš, čoveče. Pa znaš ti da baba moja kaže da je trudnoća, kaže, najprenosivija polna bolest danas u svetu. Jesi znao za to da moja baba kaže? Jesi znao to? Pa kako ti nisi mislio o tome? Pa čoveče, daj da sednemo, sada porazmisli dobro, vrati događaj unazad. Kad se desilo? Koliko je vremena prošlo? Je li to sigurno? Treba vratiti događaje unazad, pokušati rekonstruisati, čitavu sliku sklopiti kao male puzle kad sam bio dete brod što sam sklopio. Jebote, ajde da vidimo. Kako ne znam kad se to desilo, pa ko da ja biram, brate, nemam mi sobe naše u garsonjeri. Znači, samo kad negdje idemo, a ovo ti je bila ili jojna slava ili dana prisla, jer oni ne slave isti dan, jer neće zbog da se ne miješaju, onda joja prvi, on dan je njemu pustio, a bili su svađali prvi par godina, ali sad... Dobro, da. I mi smo se, da kažem, tamo bilo, a života jedna, opustili se ko nikad, dobro, mi muški u jednoj sobi, ali poslije, kad smo krenuli kući, razumiješ, radio ide nostalgija, čobi, razumiješ, dugmić, ide vatrni poljuba. Ma nema, čovječe, sve pjesme, one iz naše mladosti, razumiješ. I šta će Miljka i ja se pogledali i da kažem, proradila opet ta, gori još sad, gori vatra, razumiješ, među nama. Da, da. I ja gledam, šta, gdje ćemo, razumiješ, a ima je ona šumca kod ranđamenta i tu, razumiješ, ja skrenem. I to ti jedna stvar vodila drugo, ona se meni preslonila na rame. Dobro, Dragane, pa nisam tražio krajišku erotsku priču, nego koliko je vremena prošlo da izračunamo šta se moglo desiti. Ja hoću da rekonstruišem u to. Ma, ostali venac stoji, čovječe. Misliš? Ma da, ma upaši sve. A, sve? Upa, i košlju tako, sad tako noć, sve upašeš. Tako, te je tako se nosi. Šta ja znam, ne znam. Ma šta ja znam, original Italija, lutko moja. 30 maraka, čovječe, dragi, pa znaš ti, Arpad me presreo ispred, vadi iz džepa 40. Ja kažem, nemoj Arpade. Nemoj, to je za džok mog, to sam ja za njega odvojio, razumiješ? 30 maraka. O, 30 maraka. Pa si ti normal. Da si ti normal. 6 plata treba da dam za ovo sranje. Skide to. Ma ne mora, evo, ne mora da kažem par, mora i gorivo. A tu smo. Tu smo, jel? Sad može i gorivo. Mora i gorivo. Vidi ga. Vidi ga. A? Baš mi treba, znaš. Smiljka mi je do zuba trudna. A gdje će jednice autobus, mogao bi je malo ladom prevesti, razumiješ ti mene, bar do bolnice. Hteli ste u grad, hteli ste u zgradi da živite. Au, vjenca dobrog. Šta bi ti falilo da si ostao? Šta bi ti falilo da si ostao u zavičaj? Šta bi ti falilo? Pogledaj, ovo Živan skida se rumunski brodovi. 100 oktana ima, sigurno gori. Nisam vidio ovakav još od 89. Ja ti kažem, pogledaj ti to. Ajde, dogovorit ću, stani sam. Halo? Da? U Obračunsko? Dragice? Kaži, je legla plata? Jeste! Koliko je? 6 milijardi 989. Polako, dragice! Nemam ja glavu, nisam ja... 6 milijardi 989, 897, zarez, 223821. Dobro. Ajde, pošalji neko dole da donese platu, da trčimo na pijacu dok nije pao kurs. Opa, mačko! 6 maraka, Lutko! 6 maraka? Moja. Pa bolje nego prošli mjesec 5,5. Ja sam 4 zamijenio dok sam došao kod Joje na pijacu. Da, da. A moj Joja po cijeli dan, devize, maraka, maraka. Možeš misliti to, kako je to teško. Bili ti to radio, Đoku, recimo da sad... Hteli ste u zgradi da živite, da dođete u grad. Ajde, spustit će nam kurs, nećemo ništa uvati. Šumadio, šumadio, livadico, javlio, bilo stado i čobanče. Dobro jutro. Dobro jutro, druže Boškići. Šta je ovo? Nije još. Zamena, ja sam revers u Beogradu potpisao. Nije nam stigla slika. Slika. Pa ko je vaš predsjednik? Znamo mi vrlo dobro ko je naš predsjednik i ne sme niko da te bije. Ovog bandita da skinete, neprijatelja srpskog naroda.
Razumemo, druže Boškić. Bio sam gore u obračunskom, sedim, pijem kafu, kaže, stigla plata sada. Sad su nama rekli, sad veli da kaže, legla nam plata. Leglo, rekao, ja ću odneti prijateljima svojim. Pa što oni da dolaze da se penju gore pa dok otrče? Ja ću doneti, pa prijatelji smo da učinim, jel tako? Pa tu sam. Super što bi rekli vi mladi. Nisam ja tako mlad ko što izgledam, samo da vam kažem. Mora čovjek na sebe da pazi. Da. Najbolji losion se koristi. Malicija, čuli ste zeleno, to je sad malo. Teslina ploča uvek iza leđa. Aha. Ništa, milde sorte i da vidite pluća, miločer dva mjeseca. Samo ovako. Kupanje, goli, jel? Svaka čast. Nego da se vratimo, stigla plata. Vidje. A? Da vam dam, nego da vam razmenim odmah. Šta ćete sada, trčite do pijace, dok odete na pijacu? A? Ma može. Može. Ili možda nećete, šta znam? Buntovnici, opozicionari, a? Nije to tačno. Vi ste pogrešno obavešteni u službi. Bosanac za Vuka, a? Šta se da te priče? Ja Bosanac, da kažem, meni je Čača Bosanac, meni je mater od Knina, pa Mirko Marjanović, on je isto od Knina, možete ga poznao, on tamo. Da. Gledam ga na VHS-u, znači prvi red uvatio se Zoran Šepković samo. Svi! Šta sam ja tebi rekao? Pa znam. Šta sam ja tebi rekao? Pa tu... Ajte ljudi, vreme prolazi, evo. To je po šest maraka. Svaka vam maraka. Čast. Pet. Šta ćeš? Pet, ne. Ajde, zvolite. Svaka vam čast. Evo. Sada je ovo čeo ovdje. A to je od... Doneto. Jeli? Da. No, to je, da trenerke. Kažu, to je original iz Italije, kažu. Lepe trenerke, stvarno lepe. Da, original? Original prave iz Italije, kažu. Kažu, kad je original, ne gori. Z ovog pazaracu! Nemojte kod benzina, molim vas, druže Boškić. Oooo, šverc? Pa nije šverc, pa to je više... Nije, pa nemojte s cigarom. Pa vi znate šta ovo radi našoj privredi. Da, pa mi znamo, pokušavamo tamo nešto da sastavimo, pa nemojte. I šta? Kako ne bi znali čije. I ovo nije ničije. Ja, čeo, i ovo nije ničije. Ničije, isto. Sunceva. Moje je da ti kažem. Uzmi pa nosi ženi svoju, nek se voza. Đorđe Skorza joj je poslao. Molim? Nije, ma nije, da kažem, nije ničije, pa ništa nije ničije, nešto je svačije, nije ničije. Nego komšija je jedan Đokin, on je ostavio da mu pričuvamo. Pa radi on, da kaže, on je šofer, pa radi čovjek, šta će, trebat će mu. Onda ću mu ja. Ajde, prijatno, gospode, pa se vidimo sljedeći mjesec. Opa! Prijatno, livadice. Ajde, sine, idemo kući. Vi, svi. Čuti, čuti kad ja kažem. Studiju, ministar Magla. Dobar dan. Dobre. Pa ministre, kakva je situacija? Kao što i sami vidite i osjetite, sigurno svaka porodica, kriza je velika. Dinar fluktuiše, kriminal je u porastu stalno. Gospodine ministre, ja se izvinjavam, moramo na trenutak da prekinemo ovaj razgovor. Imamo mali tehnički problem. Poslaninicu, ovako za bićima. Poslaninicu. Aj, tako. Šta? Slobodan dan mi treba ili... Kakav slobodan dan, o čeme pričaš, vidjet ću. Nemoj, Dragane, samo te molim kao gospodija Boga, nemoj toliko da staneš. Aj, uvek, kad je Karbofik nizašta, imaš ti tigra, rekao sam. Ali tigar. Nemoj previše, od lepka previše, sve će se srušiti. Pa tigar sam, daj, tigar ne bi ja guo. Pa nemam tigra, živan ga stavlja u neke kese, otkuzam šta radi. Pa, što vam to dobro izgleda, moram reći, svaka čast, odlično, samo... Šta je to? Misliš, super. A? Jel ti se svidjelo? Jako. Jel ti se baš na prvi pogled? A? Kako ti izgleda? Jel arhitektura? Just. Jel u full arhitektura? I sve i razmera, ne. Jel ti misliš da ćemo mi dobiti pare od ove tvoje Europe za ovo, a? Od pristupnih fondova za zemlje koje još nisu ušle u Evropsku uniju. A Evropa sipa ovako novce im daje. I mi smo odlučili, to jest ja, Dragan mi je pomogao njegova kćer, mi smo napravili, da kažem, a? Tu ti je boći šansa, tu to bi ti trebao da razmišlja. Dobro. Nemoj, Dragane. Okej, samo da mi kažete, a šta je to? Mislim, super izgleda, samo šta je? Ne prepoznaš šta je to? Ne prepoznaš šta je to? Ne. Pa to je piličernik na vodi, sa pripadajućim salašem. I to vojvođanskog tipa. Baš pravi original kakav je nekad bio. Potpuno u etno, da kažem. Etno, vidiš da je i peto tu na krovu. Tu je jedan mali kir, jedno debelo pile koje, možno da kažeš da je, ajde neke dragice ova. Šta je ovo ovde? To je neko kao prase malo, jel da to sa desne? Ne. Kao farmica. Ovo je čvara Kostodoručka.
Prekini da tutkališeš, Dragane! Pa moram stavljat ljeplo dok ga ima, čovječe. Pa šta kad nemam drvofiks? E, da ja imam drvofiks. A, pa ja to bi bilo čvrsto kao...